U prethodnim razredima upoznali ste se sa raznim geometrijskim telima, kockom, kvadrom, loptom, kupom, valjkom. Upoznali ste se i sa nekim geometrijskim figurama, trouglovima, četvorouglovima, krugovima, kružnicama, sa različitim linijama, polupravama, pravama, dužima, krivim linijama, otvorenim, zatvorenim linijama. Sve te geometrijske figure nazivamo jednom rečju, geometrijskim objektima. U narednih nekoliko lekcija bavit ćemo se osnovnim geometrijskim objektima. Prva lekcija iz te priče jeste priča o tački, o pravoj i ravni. Šta je tačka? Tačka je osnovni geometrijski objekat. Ne možemo je precizno odrediti i definisati, ali možemo je opisno prikazati. Opisom prikazujemo tačku kao ubod igle šestera u svesku kad crtate kružnicu. Međutim, i taj ubod ima svoje dimenzije. Dubinu, dužinu, širinu. Tačka je geometrijski objekat koji nema dimenzija. Tačka nema ni dubinu, ni širinu, ni dužinu. Ona je bez dimenzija. Ona se ne može nacrtati, ali je možemo zamisliti i koristimo je kao takvu. U našim crtežima tačku obeležavamo na više različitih načina. Navešćemo nekoliko primjera. Sledeće geometrijske oznake koristimo za oznaku tačke. Tačka kao presek dve linije. Tačka kao neki kratak otisak olovke na papiru. Tačka kao mali popunjeni ili prazan kružić. Sreli ste se već sa različitim predstavljanjem tačaka u nastavi tehničkog obrazovanja. Ovde tačke crtamo, geometrijski prikazujemo kratkim ubodom olovke ili malim popunjenim kružićem. Tačke obeležavamo velikim štampanim slovima latinice. A, B, C, D, E, F i tako dalje. To ne znači da ih ne možemo obeležavati nekim drugim slovima, recimo ćirilice, ali je uobičajeno da se obeležavaju štampanim slovima latinice. U kakvom odnosu mogu biti dve tačke? Tačke se mogu podudarati, poklapati. U tom slučaju zapisujemo da je tačka A identična tački B. Znak za identičnost se piše kao znak jednakosti, ali mu se dodaje još jedna crta. Tamo gde se nalazi tačka A, nalazi se i tačka B. Tačke A i B mogu biti različite. U tom slučaju zapisujemo da je A različito od B. Da ponovimo još jedanput šta je tačka. Tačka je osnovni geometrijski objekat bez dimenzija, nema ni dužinu, ni širinu, ni debljinu. Može da se zamisli, stvarno postoji, a njene dimenzije su takve da ih golim okom ne možemo videti. Toliko o ovom prvom geometrijskom objektu koji smo nazvali tačka. Drugi osnovni geometrijski objekat je prava. Šta možemo reći o pravoj? Prava je kao i tačka osnovni geometrijski objekat, samo za razliku od tačke prava ima dužinu. U stvari prava ima bezbroj tačaka, ne može se definisati, ali se može označiti. Kako označiti? Kako mi obeležavamo pravu? Skicirat ćemo. To je prava. I obeležavamo je malim pisanim slovima latinice. Onda neka bude ovo prava P. Na pravoj P postoje bar dve tačke, tačka A i tačka B. Kao oznaku za pravu P možemo da koristimo samo slovo P, a možemo da koristimo i sledeću oznaku P kroz tačke A i B. U ovom slučaju nam je taj objekat prava P i ona sadrži tačke A, B. Ili jednostavno možemo da koristimo zapis AB. Prava se sastoji iz tačaka. Koliko tačaka ima jedna prava? Ako pogledamo ove dve tačke A i B, uvek između tačaka A i B postoji neka tačka. Recimo A i B pripadaju pravoj P i tačka C pripada pravoj P. Tako da je redosled tačaka A pa C pa B. Ta se tačka nalazi između A i B. Možemo odrediti tačku D, takvu da se tačka B nalazi između tačaka C i D.
C i D su na pravoj P i B je na pravoj P, ali je poredak C, B, D. Ako bismo ovaj postupak nastavili dalje, vidjet ćemo da je prava neograničen skup tačaka. Kažemo da sve ove tačke pripadaju istoj pravoj, odnosno prava sadrži bezbroj tačaka. Postupak možemo raditi i na drugoj strani. Sada se tačka A nalazi između E i C i tako dalje. Za ove tačke E, A, C, B, D kažemo da su elementi prave P i nazivamo ih kolinearne tačke. Kolinearne su sve one tačke koje pripadaju istoj pravoj. Koliko najmanje tačaka mora biti kolinearno? Najmanje dve. Dve tačke moraju biti kolinearne. Ako imamo ove dve tačke A i B, postoji sigurno jedna prava koja sadrži tačke A i B. A nju ćemo odrediti tako što uzmemo lenjir i onda ga prislonimo uz A i B i crtamo pravu koja sadrži tačke A i B. To je nekakva prava A. A i B pripadaju pravoj A ili prava A prolazi kroz tačke A i B. Na ovaj način smo došli do jednog zaključka, a to je da je prava određena sa dve tačke. Dve tačke uvek određuju jednu pravu. Da li sve tačke moraju pripadati jednoj pravoj? Da se vratimo na prvu sliku sa tačkama E, A, C, B, D. Možemo izabrati neku tačku F, koja očigledno ne pripada pravoj P. Ako na ovoj slici osim tačaka A i B imamo i tačku C, C ne pripada A. U tom slučaju kažemo da su tačke A, B i C nekolinearne tačke. Za koje tačke kažemo da su nekolinearne? Za one koje ne pripadaju istoj pravoj. Nekolinearne mogu biti najmanje tri tačke. Da pređemo na odnos tačke i prave. Pod 1. Tačka pripada pravoj. I pod 2. Tačka ne pripada pravoj. Možemo i ilustrovati. Prava P i na njoj tačka A i van te prave tačka B. Zanima nas i odnos dve prave. Kakve mogu biti međusobno dve prave? Mogu da se seku. Da nacrtamo, mogu biti paralelne i mogu se poklapati. U prvom slučaju imamo pravu A, pravu B i ovdje tačku M, koja pripada i A i B. Znači da je A presek B tačka M, prave se seku. Ako prave imaju jednu zajedničku tačku, one se seku. Ovo su prava A i prava B. Ovdje ne postoje zajedničke tačke koje imaju ove dve prave. Prava A presek B jednako prazan skup. U tom slučaju prave su paralelne. I na kraju prava A i prava B. U ovom slučaju A presek B jednako je A, ali to je jednako i B. One se poklapaju. U matematici je uobičajeno da se kaže da su paralelne prave sve one prave koje imaju sve zajedničke tačke i one koje nemaju zajedničku tačku. Seku se prave koje imaju samo jednu zajedničku tačku. Kako da nacrtamo dve paralelne prave? Tako što koristimo geometrijski pribor. Ako želimo nekoj pravoj da nacrtamo paralelnu pravu, možemo to raditi pomoću lenjira i trougla. Tako što postavimo lenjir, a onda uz njega postavljamo trougao. U takav položaj da nacrtamo jednu pravu. Skiciramo trougao da vidimo kako to izgleda. Postavili smo trougao u ovaj položaj i sada koristeći olovku i trougao povlačimo pravu i nju obeležavamo slovom A. E sad taj isti trougao pomeramo u donji položaj. Kako se to radi? Tako što ga pomeramo duž ovog lenjira. Mi ćemo ovdje nacrtati trougao u donjem položaju.
A onda duž ove stranice trougla povlačimo drugu pravu, pravu B. I na taj način smo pokazali kako se crtaju paralelne prave A i B. Za ovu sliku možemo da napišemo crtanje paralelnih pravih. Pomerajući ovaj trougao duž ovog lenjira, možemo da nacrtamo bezbroj paralelnih pravih, onoliko koliko nam je potrebno. Od pravih koje se međusobno seku, za nas su interesantne one koje su međusobno normalne. Kako se one crtaju? Korišćenjem lenjira i trougla koje posjedujemo. Pod dva, crtanje međusobno normalnih pravih. Možemo da ih nacrtamo korišćenjem trougla. Da skiciramo jedan trougao da bi pokazali kako to radimo. Korišćenjem pravouglog trougla možemo da nacrtamo normalne prave. Na koji način to možemo da uradimo? Korišćenjem pravog ugla koji se nalazi na ovom trouglu. Gde je pravougao na ovom trouglu? Ovde je pravougao, u ovoj tački i ovde u ovoj. Kako ćemo korišćenjem ove tačke da nacrtamo normalne prave? Tako što povlačimo duž ove linije, to je jedna. Drugu možemo da nacrtamo koristeći ovaj ugao ovde, to je prava koja je također paralelna. Međutim, normalnu pravu koristimo koristeći ovaj ovde pravo ugao, a može i korišćenjem ovog pravog ugla ovde. Imamo jedan skup paralelnih i jedan skup normalnih pravih. Da ih obeležimo. Prava A, prava B. Prava A je paralelna sa pravom B. I imamo pravu C i pravu D. Prava C je paralelna sa pravom D. Zbog ovog pravog ugla ovde, C je normalno na A. To je znak da je prava C normalna na pravu A. Kako je A paralelno sa B, onda je i C normalno na B. Zaključujemo, ako je neka prava normalna na jednu od dve paralelne prave, onda je sigurno normalna i na drugu. I koliko god da je paralelnih pravih, ako je neka prava normalna na jednu od njih, onda je i ona normalna na sve. Imamo pravu D. D je normalno na B. A to vidimo pomoću ovog pravog ugla. Kako je D normalno na B, a B je paralelno sa A, onda je D normalno i na A. Ako je neka prava normalna na jednu od dve paralelne prave, onda je ona normalna i na drugu. Ako su dve prave normalne na istu pravu, onda su one međusobno paralelne. Uočavamo, prava C je normalna na A i na B, znači da je A paralelno sa B. U preseku ovako normalnih pravih dobijamo geometrijsku figuru koju ćemo nazvati pravougaonik. Pravougaonik nastaje u preseku paralelnih i normalnih pravih. Ne moramo samo pod pravim uglom presecati prave. Možemo presecati i pod oštrim uglom. U tom slučaju, u preseku tih paralelnih pravih imamo geometrijsku figuru paralelogram. Ovo je prava A, a ovo prava B. A je paralelno sa B. Ovo je prava C, a ovo D. C je paralelno sa D. U preseku tih paralelnih pravih nastaje paralelogram. Šta je paralelogram? To je oblast između ovih paralelnih pravih. Da se vratimo onoj priči o odnosu tačke i prave. Neka imamo pravu P. I na njoj označavamo tačke A i B. I imamo neku tačku C, takvu da ne pripada P. Za ove tačke A, B i C kažemo da su nekolinearne tačke. Te tri nekolinearne tačke određuju jednu ravan. Šta je ravan? Ravan je neograničena ravna površina. Ima i dužinu i širinu. Neograničena je i po dužini i po širini. Kako je obeležavamo? Najčešće grčkim slovima, alfa, beta, gamma, delta, epsilon i tako dalje. Kako geometrijski predstavljamo ravan? Predstavljamo je preko jednog paralelograma. Imali ste prilike da ga vidite u preseku paralelnih pravih. Crtamo dva para paralelnih pravih.
i za to kažemo da je ravan. Označavamo ga sa nekim od ponuđenih slova. Neka sad bude ravan alfa. U kakvom odnosu su tačka i ravan? Pod 1. Tačka pripada ravni. Tačka A pripada alfa. Znači imamo neku tačku A koja pripada ravni alfa. Imamo i tačku B koja pripada alfa. Tačka C koja pripada alfa. Koliko imamo tačaka koje pripadaju ravni alfa? Imamo bezbroj tačaka. Prethodno kada smo govorili o nekolinearnim tačkama koje određuju jednu ravan, rekli smo da svaka ravan sadrži bar 3 tačke. U stvari ravan sadrži bezbroj tačaka. Da li sve tačke pripadaju ravni? Očigledno ne. Postoje tačke koje ne pripadaju ravni. Pod 2. Tačka ne pripada ravni. Tačka D ne pripada ravni alfa. U kakvom odnosu mogu da budu prava i ravan? Crtamo 3 ravni za 3 različita odnosa prave i ravni. Obeležit ćemo ih istim slovom pi. U prvom slučaju možemo da postavimo pravu tako da sa ravni ima jednu zajedničku tačku i obeležit ćemo tačku sa m, a pravu sa p. Pišemo da je p presek pi jednako tačka m. U ovom slučaju kažemo da prava prodire ravan. U drugom slučaju nacrtaćemo jednu pravu unutar ravni, ona pripada ravni. Prava P. Kažemo da je P presek pi jednako P. Znači da sve tačke prave P pripadaju ravni pi. Prava pripada ravni. Mnogi matematičari koriste i termin da prava leži u ravni. I na kraju prava nema se ravni zajedničkih tačaka. I kažemo, prava P presek pi jednako prazan skup. I kažemo da je prava P paralelna ravni pi. U opštem slučaju matematičari kažu da ako je prava paralelna ravni i ako prava pripada ravni, da je ta prava paralelna ravni. Čime je sve određena jedna ravan? Šta sve moramo znati o ravni da bismo mogli tvrditi da je određena? Ravan je određena sa. Pod 1. 3 nekolinearne tačke. Kako možemo pokazati da je ravan određena sa 3 nekolinearne tačke? Izvešćemo jedan mali eksperiment. Uzmite svoj udžbenik i stavite ga na svoj kažiprst. Ispravite kažiprst vertikalno i na njega naslonite knjigu. Da li knjiga stoji stabilno? Ne stoji. Ako uz kažiprst uzmete i veliki prst, on bi mogao stabilno da stoji kada se ne bi prevrtao napred ili nazad. Znači nisu mu dovoljna 2 oslonca. Ako postavimo 3. oslonac tako da budu u istom pravcu, opet knjiga ne može stajati. Međutim, ako postavimo 3. prst tako da pravac koji povezuje vrh prvog i vrh drugog ne prolazi kroz taj 3. prst, znači imamo 3 nekolinearne tačke i na njih možemo slobodno postaviti udžbenik i stajaće stabilno. Te 3 nekolinearne tačke određuju jednu ravan. Verovatno znate za stolicu koja ima 3 noge. Da li se može napraviti stolica sa jednom nogom? Videli ste takve stolice, ali ta jedna noga ima dole ploču koja se naslanja na tlo. Znači ne može sa jednom nogarom. Da li može sa 2? Ne može. Da li ste videli stolice, hoklice takozvane ili tronošci koje imaju 3 noge? Ravan je određena sa 3 nekolinearne tačke. Pod 2. Čime još ravan može biti određena? Može da bude određena pravom i tačkom van nje. Kako to da ilustrujemo? Nacrtaćemo jednu pravu P. I imamo tačku A van te prave.
Ova tačka A i prava P određuju ravan alfa. Napisat ćemo da je alfa određena sa A, B i C, a ovdje da je alfa određeno sa pravom P i tačkom A, koja ne pripada pravoj P. Kako to objašnjavamo? Pa znamo da prava ima bezbroj tačaka, a kako prava ima bezbroj tačaka, onda ona ima sigurno dve tačke koje označavamo sa B i C. Te tačke A, B i C su nekolinearne tačke i one određuju jednu ravan. Po tri, čime je još ravan određena? Određena je sa dve prave koje se seku. Kako to možemo pokazati pravom A i B? Kako to pokazujemo? M je zajednička tačka. Na pravoj A možemo uzeti C, na pravoj B tačku D i imamo tri tačke C, M, D, koje su tri nekolinearne tačke, jer D ne pripada pravoj A, niti C pripada pravoj B. I po četiri, na kraju ravan određuju dve paralelne prave. Znači, ako je A paralelno sa B, onda postoji ravan alfa određena sa A i B. Kako to možemo objasniti? Pa na pravoj A u svakom slučaju možemo da odredimo dve tačke A i B, a na pravoj B da odredimo treću tačku C. I te tri tačke su nekolinearne tačke i one određuju jednu ravan.